Adi! Si spreman? A ne, nisem. Sva švid, kak skače, staj. Lik, ali imam ja, nažalost sa mnom uvijek neki ludi challenge, aj tam. Ček, ti si mislio da ćeš sam skočit. Znači, challenge ti je taj da uđeš u vodu. Aha. I onda dok si mokar, znači dok je najhladnije, odeš na cener i skočiš s cenera, zato će se u zdravku smrznut ko ona stvar. A ne iz cenera skakat. A? Ne iz cenera. Ajde! Do it for the video. Rekao se da je sve u glavi. Da, sve u glavi. Sve je u glavi, ali neće cenera. Aj spetice onda baš. Evo spetice mogu. Aj, ali neki, ne na noge. A ne znam drugačije. Flip neki. Ne znam to. Ti ne znaš salto u nama. Spetice ga nikad, nisam ga ni sa trake napravio. Eto, sve u glavi. A daj iz cenera, ajde, ipak će bolje biti za video. Gledajte da ovdje zgora skoči dole. Neće. Zasta mi je jalo. Aj si! Pa došao sam se malo sjedit kako mi je bilo vruće doma. Evo, vruće? Meni je toliko vruće da se ovo kupačem. Ja sam u jakni, imam još ispod duksu, ono. Meni je samo hladno, ja ću kacigu morat nositi cijelo vrijeme sve. A da. Može, daj meni. Hoš ti? Da, hvala. Okej, okay, više za mene. Kaj ćeš? Da. What's up, bro? Kako ti to ženski bajs? Ne, imamo kuće. Imaš onda ribu? Nemam više. Kaj ima kod vas? A niš, Adi se baca u vodu. A da se malo sjeđu. Oskoči? Pa da, sjeđite se. Kaj si to postao? Pa da. A ja ti ne bi se zašto. Zašto? Ovaj čovjek peca. No, pa reći mi da pomakne udicu. I pozdrav svima ljudi, mi smo Zakon braće. Ovdje imamo dva specijalna gosta. Mislim, mi imamo njega tu bez veze, ne znamo ni sami zašto je on tu. I imamo... Adi, a? Ne, sam vidio. Koji tvrdi? Ajde, tiho. Smatram da je moguće priviknuti se na hladnoću ukoliko vježbaš i budeš stalno na hladnu. I naime, zadnjih dva tjedna ja sam vježbao i bio sam izložen hladnoći i sad ću se kupati jer mi je postalo malo vruće kao... Mi smo svi u jaknama, ja sam bar u jakni, oni su svi ono obučeni. A Adi će se navodno dole kupati. Pa da. Ajde, krenimo. Moraš reći ovom čovjeku da se pomakne. Da, malo udicu. E, a ćeš odmah, a ćeš bez namakanja skočiti? Ne, idem ju prvo probati da procijenimo. Namakanje i onda skakanje. Ali rekao si da je sve u glavi, zašto bi se bilo hladno? Da, ako si ti sebi tako u glavi stvorio, tako će i biti. Pa hoću, ali opet ću ja osjetiti. Hladnoću možeš ti prihvatiti. Bol ti možeš prihvatiti. A kako ću prihvatiti? Pa ja ću zagrliti. Kuna fejsu za prendek. Ako se ti staviš u glavi da će ti biti toplo. Ne, znam ja da meni neće biti toplo, neće mi biti hladno, ali ja mogu tu hladnoću istolerirat, ali koliko vježbam, toliko ju mogu istolerirat. E sad idem malo neko... Sad si dobio svoje! Jel mu rekao? Ajmo dole, Adi. Ajde. Čekao, ćemo pitat gospodina šta misli o tome? Da, možda. Aj, odi ga pit. Taj frajer je u mladim danima znao stalo pravit, stari moj. Znam ga ja, jer da ti svima bio. Ide kaj. Jel ima kaj riba? Ništa? A to su sve male klijice, nema tu ništa. Evo eksperta. Trebamo vas pitat za jedan savjet, gospodine. Da. Jel voda hladna? Ja, ne znam. Jel ovaj dečko će se sad kupat, šta vi mislite o tom? Jeste kaj upečali od klija i to? Klija, imam ja klija. Ne, klija. Jel ono ima štap tamo? Tamo isto možda riba ide. E, ali ozbiljno, ja sam više riba vidio tamo kod drveća oni. Ozbiljno vam kažem. Po hladu, vruće. Ajde, tebi je vruće, pa je u vodu bukti. Dan je u pencu. Opa, to som. To je tuna. 50 kila. Znaš kaj će mene zanijeti, kako ćeš ti s bajsom onda doma? Znaš kaj će ti smrznut? Aj, jo. Ja bio sam ja pametan, uzu sam ja sebi odjeću. Ga iz kafanda uzu bukti.
Hajmo lagano. Laganini priprema. Nego će, da. Vrlo je važno disanje. Ne, hoćeš ovako. Od tih ljudi, koliko bi volio da se subscribe na tvoj kanal sad? Onoliko koliko smatra da je ovo vrlo zanimljivo, podržava moje istraživanje. Tiho, htio si reži. Pa zagrijavanje. Nemoj proljevat, ja sam žedan, Bog. Slušaj. Bravo, gre mata. Če, pa to ovaj limun fucking. Kakav keč je. Perfect, slušaj. Gleda, ako poslušaš moj challenge, svi ljudi koji gledaju ovaj video, ja ti garantiram da ćete se subscribe-ati jer ćemo staviti dole link tvojeg kanala u description. Ako napraviš taj challenge, svi će se otići subscribe-ati. Ne kažem 240.000 ljudi, ali kočiš u vodu, budeš u vodu minutu, izađeš iz vode dok si mokar, trčiš tuda po stepenicama, odeš na scener, ja što te pratim cijelo vrijeme, iskočiš scenera u vodu. To je ultimate challenge, znači jače od toga, ja mislim da ne možemo izvesti na ovom tu svemu. Znači, ja mislim da ne možemo. Luci. Sve u glavi. Stavi u glavi. Ali ja stavim moj, ja nisam luci. Ja sam bez repića ostao, ti ne znaš kak je to. Onda. Ja sam normalan. Onda. Do we have a deal? Baš i nisi, ali dobro, care. Gle, scener je malo visoko, znaš. Daj, care. Daj, daj, kaj, to je sam scener. Nije ovo očkivo. To je 10 metara. Adi, adi, adi. Peticu može. Adi. Peticu može i bit ću skroman, 75% ljudi nek se preplati. Peticu, peticu vam dva put da bude scener, kad se zbroji. A može. Ajde. Ajde. Znači, s peticu, sa srednje će skočiti. Ajde. A ko zna, ako budeš na Brijan, ako se osjećaš na Brijan u vodi, zatrči si na cener, ako budeš imao... E, čekaj, ja nisam ni provjerio kakva je voda. E, dobra ideja, ajde, kreni. Stari moj, možda minuta previše. Ne, ne, dali smo si ruku, jedan snimljeno, gotovo ti je to. Ne smiješ protiv dila. On se nada da je bar 10 stupnjeva, je, je, 10, ali minus 10. Šti u šuzama? Skoro je pao, Bog. Guzica će ti dotaknut vodu, tako. A? A gle, dok osjećaš bol, dobro je. Jel trne? A? Da. Pa laganini. Ono kad se cijelo tijelo ukoči, ja. Osježavajuće. Koji se? Ne. Daj to nemoj ubaciti, da možemo pomoći. Ajde. Neću to ubaciti, sigurno. Važno mi je pripremiti tijelo. Vjetar, vjetar. Ups. Ti svaki skopi. Ti se razgibalo. Razgibalo se. Isuse. Isuse. Svidio, zamiš da... Kaj si rekao, aj ponovi. Znači, zajedno ćemo raditi trening i ja ću te pratiti. Zato jer je sad je izjavio, pitao Ljuana je li trenira još, on je rekao da trenira sa mnom. Zajedno treniramo, trenutno Calisthenics. Gle, kakav je on lik? Ajde, reci. Mali prčak on lik. Ajde, reci. Ako si ti mogo izdržat, mogu i ja. Ajde, reci. Kaže da bi mogo keep up cijeli trening. Znači, vaš trening, ono, otpratit ću ga cijelog 100%. Ak ne uspiš, može ovak. Ak ne uspiš, bacaš se u korenu, zato je gore šipke. A ako uspiš, ja se bacam. Ne na šipci, lik. Da, na šipkama. Neću šipku. Šta, ne možeš šipku sad, dok jedan nabiješ. Ja bi doma na giri i kolupiću. Na čelo bi... Ne bi mogo 10 sklepova. A? Da. Pa moraš nekada... Evo ga, štoperica je tu. Aj, adi, jesi spreman više, ljudi čekaj. E, ja bi ti preporučio priča. Tori će biti na video. Znači, slušaj, štoperica kreće od trenutka kad udreš cijelim tijelom do grla. Idemo. Kad ću se reći? Kad skoči u vodu. Ne, ja ću se reći kad se reći. Ako te počne vuč, skočit ćemo za tobom, vajde. Šta bi me vuklo? Šta bi me vuklo? Znači, slušaj, prestani misliti o svim problemima koje imaš u glavi. Zagledaj se samo u vodu i razmisli, hoće li skočiti. Opra! Da razmišljam o problemima. Da. Ti meni kažeš nemoj razmisliti o problemima, a da li ću skočiti je problem. Pa to nije problem. Kako ne? To je pitanje obično. Dr. Phil! A pitanje nije problem. Dr. Phil, može savjetniti. Kod mene tu isto sam, ono, nekim problemima. Tebi nema pomoć. One. Ajde, je spreman. Starmo. Ja se tu meditiramo i mene pratim. Idemo. Prva stepenica. Druga. Daaa, ljudi moji! Bravo, ajde mali, možeš ti to. Bravo mali. Ne još. Nemoj štopericu još. Ajde. Ne još štopericu, do vrata tek štopericu. Može. Nemoj si samo frizuru pokazati. I daj se malo po prsima.
Opa. Posjeti se malo kefni. Opa, izgubio nevinost. Trebu mu priča. Jel' fino? Čekaj. A moraš plivat, ne smiješ se držat. Koprica. Kreće. Štime gali. Adi, kako je? Kako ne ništa. Dobit ćeš 5%. Zašto? Joj, jepalo me. Adi, vas kako možeš? Pazi na prinos. Biće lakše. Sve lakše i lakše, jel da? U glavi, Adi. Adi, sve u glavi. Da vidimo. O, imaš još toliko. 30. Još 30, stari, ajmo mi to na 2 minute umjesto skakone, možeš? Ne, ne, ne. A, 2.5. A, ne. Lik, moraš se skakati, obećanje, obećanje. Gle, ja nisam obećao, ja sam prihvatio challenge koji je... Koji se ne odbijali. Ću, i onda, fuck it. Ne, neću moći s glavu zato kad im bio preveliki šok na tijelu. Ne bi. Kuda je pa da bi frizuru pokvariti. 58, 9, 60. Nije. Ajmo, koliko je? Brzo mali, brzo mali. Ajde, skakona. Ajde. Sam trk ona. Sam trk, da, kuž. Neću moći s glavu. Ajde. Ona na patkicu se skakona, rok. Ajde, Adi, brzo. No chance. A oš sa ploče? Oš sa ploče, lik, ti sam crven. Da. ti si sam crven, stari moj. A još sa ploče? Opekotina, sveka razlika u temperaturi. Znači ti sad opečen. Da, spekao sam se, stari, ovo je gladne vode. Ti si spečen, lik, kako je on crven, ne? Ne. Spečen, u glavi lik. Lik, ajde sad skoči, ajde. Dobro, skočit ću, ali čekaj. Ajde. Trebam glavu smočiti. Uuu, znaš kak mi je toplo. Kaj ti je toplo vani? Znaš kak je bilo. Uuu, lik, ti si led, ali. Stavio bi te u pić. Znaš kaj si sad? A. Cool. Viš kao radi ljudima. Pa da, malo sam ovo. Kužiš, cool si, jer si glavu. Ajmo, ajmo, ajmo. Čekaj, moram glavu smočiti, ajde. Ajde, glavu i odmah trči na skaks. Drugi put je lakše uć. U glavu je problem. Ajde. 4 sat. Ali pa imam prošlo veliko. Ajmo. Sve u glavi. Karate kid je to. Karate kid. Sve u glavi, Adi. Ajde, ajde, smoče se, ideš van. Karate kid. Sad još bambus trebaš razbiti. Ima ovo jako, e. Kaj je ovo? Kaj je? Kaj je? Koji su to glasni? Ajde. Ajmo gore, brzo, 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 idemo. Ajde spot, ajde spot. Ne, nema šanse. Kaj ne skoči? Vrte mi se, stari moj, zaronim 10 cm već. Kako kako se me ježe? Crven je. Stari moj. Ladna energija izlazi iz tebe. Ja bi sad na spavanje. To znači da umireš. Gdje ti sljedeš? Ja se usudim, ali ne baš sad. Adi, heroj. Pod navodnicima. Stari moj, ne mogu skočiti kad skakone. A mi nego će vam zadržat večera. Nije mi dobro od toga. Lik, uspio si, aj dobro, priznajem. I ovo je puno, aj. Ovo vam je ljudi, ako niste znali, Adi. Ima kanal Adi's Channel, on vam se bavi, znači, After Effectsom i tak nekim animacijom. Možete čekirat, stavit ću vam dole u description, uglavnom Adi's Channel na YouTube-u. Ovo je Juan, ne znam jeste gledali. Debili u šumi na kanalu Zakon Brača, ovdje to sve svi pogledat, znači debili u šumi, hashtag 1. Ovo je Dic, Dicko Picko. I gledajte ko to dolazi. O, Juan. Ko to dolazi? Bilze! Dom Krule! Dom Krule! Di si, Kvico? O, Bilze! Bok! Di si? Bilze! Rupio biš bacio možda u koremu. Aj, znaš ne. Adi, fakat. Adi, kako je voda? E, kabron! Aha, kjel. Ne, nemoj se bacio, nemoš rezervnu robu. Aj, imaš pravo. Nemoj se bacio. Kom treba rezervna roba, pravo, James Bondu ne treba rezervna roba. Gle njega, Bog te, ko da je Hrvatsku oslobodio, mi se šeće tu bez majice. Hajmo gore, ide ko sa mnom vidi pogled stenera. Idem ja, da ideš kacu. Wow. Kaj?
Zaš? Pa, čekaj, dit, bacio se mi bubo uho, šta ste pričali o meni? Sve je dobro. Bez skrivenih informacija. Sve je dobro. Znači ovo tu vam je 10 metara. Nemoj molim te, vi! A, visoko. Mene strah sam gledat. To nema 30 cm. Vjerovam ili ne, ovo mi 10 metara. Da, 30. Ma nije me strah zbog visine, nek zbog mobitela i stvari, onoj kamere. Kako sam evo tu? Vid, snimaj. Kako si ti ludo? Vi ste ti. Ne, Matija, molim te, daj mobitel barem. Čuješ? Ajoj. Ajoj. Mogu ja s drugom? Ne! Ne! Lik, ne, sjeba! Čekaj, imam novčanik u ovom džepu i... Više nemaš! Hajde, gledaj sad! Možeš ti dići? Mogu, valjda. A? Mogu. Kako su letali ko ovaj ilan? Ko? Dići je siguran da možeš. Da, lik, ne boj sti za mene, sad ja sam sam odrasao. Dok si ti trenku po ulicama. Može dići? Da. To ti je živina, vidiš. A? To je živina. To je živina. To vam je životinja, humanus glupanicus. To je bo. Dok ja skužim. Ovaj oblakom se zove cumulus. Aj ponovo. Aj, još jednom, ovaj nazad, molim te. Da budeš cijeli u kadru. Ali to je lagan, aj napravi dva srki ko ja. E, kak ide ona pjesma La Gente, ok? Lema, vasoga, lema, lera. Stari, moj španjolski. Lajer, znaš španjolski. Ajde. Ajde, odjavi video. Ajde, odjavi video. Evo, odjavit ćemo video. Ne, ono, i hvala na imanju i sve to. Ajde. Hvala na gledanju. Lajkajte, subscribe-ajte, do koliko ćemo lajkovat? 15.000 lajkova. 15.000 lajkova i do sljedećeg videa, ljubam ppp. Pozdrav! Pozdrav! Adi! Zdravo! Ne znaju oni to, Dit, ne zna. Šta treba to? Dit, pokaži im ti najbolje. Ppp, pozdrav!